Čekamo. Može. Pre dva dana, ne znam koji je dan danas, tako da, vratila sam se, bila sam malo na odmor, radila sam kao što svi znaju da generalno na svaka dva, tri mjeseca idem tamo da radim za naše ljude, bilo je fenomenalno, vidi se i po mojoj boji da je bilo fenomenalno i eto sad sam se vratila da im puštujem pune minuti koji su stvarno negdje u posljednjih par godina ispostavili se kao jako dobro zelo. Pa prvenstveno drugarice i onda svako pomalo, što se kaže. Tak je malo pre rekao da dosta Kovačica nosi Balenciagu iz Turske, a da Maja njegova nosi original. Ne nosi Balenciagu, nikakvu. Ni falš, ni original. Ne volim Louis Vuitton, ne volim Balenciagu, ne volim Louis Vuitton, ne sviđa mi se taj dezen. Tako da, za mene, ne znam, ono, može nešto šanirano, nije problem, ali Kinezi su zakon. Šta sve tamo ljudima da se nađe, pa vidite svesni uopće. Koliko ti je trebalo vremena za današnji? Pa nije puno, zato što sam nešto kao listala, vidjela nešto slično da drugarica nosi, pozvala nju, pitala je, ej, gdje si to kupila, šta? Ona kao, pa ništa, reklamirala sam, i nik ti kod njih, ja sam gledala, joj, deci, ja sam te poslala, i oni mi dali ovo, rekli, može ovo za svadbu, rekao, može. Nadam se da nije ružno, tako da vidjet ćemo. Da li ćete raditi mikrofon danas? Pa verovatno hoću, jer već u emisiji u kojoj sam gostovala kod Bore i Milice, oni su rekli, bilo bi lepo da prva onako uzmeš mikrofon, tako da... Je li teško da... Opa, ne znam, to... Marina Dalipović, opa, sladak živo živim, to na meni vidi se. Je li teško, ti se pokušaš da se izvoleš malo od realitija, je li teško sad ono, ostvariti samo karijeru, da te ne pitaju o realitiju, o ostalim učesnicima? Pa, znaš kako, nije mi teško, zato što nekako i novinari i vi naravno shvatili ste negde da prosto sve što sam imala da kažem o realitiju, o svom učestvovanju, posle toga učesnicima, zaista sam rekla maksimalno više što je moglo, iscrpili se iz mene sve što je moglo. Sada više ne pratim, ne gledam, nemam ni toliko vremena, niti bilo šta da bi mogla onako realno da komentarišem, a i mislim da je dosta od mene. Stvarno, 4 godine sam se bavila realitijem, 2 sam učestvovala, što se kaže, od koga je dosta, ja mislim da je ona, tako da, a nemam problem s obzirom da je moj život takav, da je pun nekih uzbudljivih stvari i uspona i padova i svega pomalo, tako da nemam problem da novinari imaju intervju sa mnom bez da me pitaju jedno pitanje o realitiju. I hvala im na tome. Čekaj, čak ni Đedovića da ne pogledaš. Ne, Đedovića moram pogledam, kako ne. Mislim, ono, a kad ne pratim, ja pratim Kevo, tako da Đedović uvek znam šta radi. Ostali nekako nisu moji i pravo da ti kažem na što me ne interesuje. Je li Đedović tvoj favorit za pobedu? Misliš da će neko drugi uspjeti? Pa, Đedović čini mi se da ne može da pobedi, ali ne znam, voljela bi da pobedi neko ko je se istakao možda ne da se meni lično sviđa ili da navijam ja, ali neko ko je možda prvi put ušao u reality i iznikao, to je ona Milica Plava, ona ne znam Pogačava kako se preziva, to je ona Kačarenda, to su tako neki ljudi koji su se, eto, prvi put su se našli u reality i nekako su se, znaš ono, isplivali, uspjeli su da opstanu tamo skoro 10 mjeseci, tako da voljela bi tako neko pobedi. Kako ti se dopada to što se Dušica vratila na Pink? Dopada mi se jako, nismo stigla da se čujemo, ali mislim da sam vratila svojoj matičnoj kući, odakle nije trebalo ni da otići nikad. A reci nam, evo, sad smo na svadbi, lep povod, a moramo te pitati za komentar za ove brojne razvode, Haris, Dženan, Dragana, koju s kojom si ti bliska. Da, pa dobro, što se Dragane tiče, ja sam samo jedan komentar dala na tu temu i to je da sam uz nju apsolutno i čujemo se i na dnevnom nivou i znam kako se osjeća, znam da je sve bolje i bolje, znam da je sve kontrakte odradila dok maltene ni vi kao novinari niste znali uopšte da je u procesu taj razvod, tako da odradila je nešto što je maksimalno fenomenalno i gdje niko od nas ne mogu da primijeti da se bilo šta dešava, tako da sam apsolutno na njenoj strani, drugu stranu ne znam, nisam čula, ali kažem šta god da se desilo uz Draganu sam i to je to. A što se tiče razvoda, pa možda ovaj retrogradni Merkur, ko zna šta se dešava, ne znam šta rati, kažem, zato se ne udajem uopšte. Znaš, ne mogu da kažem za 2 godine, ne mogu da kažem da Sandra se razvodi. Jel ima želju do bučne Đanice?
Si romantična, maštaš o tome? Pa ne baš. Ne, nikad nisam bila ona devojčica koja kao maštala nekim rozim haljenicama kad sada se vrti. Zato, ja sam oblačila mamine štikle, ali ovaj, više sam onako u neki metal, rock metal igrala, tako da nisam baš u tih ovaj, možda devojčica. Možda da, ali možda, ko zna. Hvala, hvala ti. Hvala, ljubim vas.